Moramo odmah da počnemo jer imamo dosta toga da vam kažemo, a sudeći po onome šta se sve dogodilo, možda bi bilo najbolje i da ćutimo. Ali taj koji ćuti ne misli dobro, baš kao što kaže ona poslovica, ko peva zlo ne misli. Za početak ste čuli kako je Beogradsku hroniku počela Rada Đurić i nekako mi je potpuno u redu da i mi tako počnemo danas, jer zaista bi bilo mnogo bolje da su neki ljudi jednostavno samo ćutali. Ono što zabrinjava svakog od nas jeste ponovna pojava svinjskog gripa. Ali zato su tu stručnjaci danas u velikoj meri smire. U tome je neprikosnovena Nada Macura, pa je jednog jutra njena izjava zvučala ovako. Potrebno je da mnogo vodite računa o prevenciji, tako da apelujem na sve ljude da vode računa o tome da se umivaju, peru ruke i zube, jer ako to ne čine pored svinjskog gripa dobit će jel i šugu. Nekoliko minuta kasnije dobili smo još jedan savjet. Pušači su uvek ugroženi iz razloga što pušenje vodi u smrt, a mnogi tek onda kad umru priznaju da su napravili grešku. Kad umru? Evo Nado, ja čim umrem reći ću ti da si bila u pravu. Nelogičnosti su nešto što se često može čuti ponajviše na RTS-u, a dokaz za to je i Žikina šarenica. U toku je bila nagradna igra, a Žika, samoproklamovani seljak, je postavio pitanje gledateljki. Kroz koliko država protiče Dunav? Gospođa nije znala odgovor, zatražila je pomoć, Žika je naravno ispao džentlmen i pomogao. Citiram. E ovako, broj koji je manji od 9, a veći od 11. Žika matematičar pobedio. Nakon što je najavila prilog u emisiji Sve za ljubav, Katarina Šišmanović je usrećila dva dečaka koji su slepi, sa laptopovima. A onda im se nasmijeno obratila sa... Pa hajde, pogledajte, hajde, pogledajte tamo dok mi pogledamo reklame. U nedelji za nas počeo je i novi reality. Taman kada smo pomislili da smo sa Velikim bratom, Parovima i Farmom videli sve, stiglo je nešto novo. Na takozvanom dvoru se nalazi... U stvari... Bolje da vam citiram Aleksandru Jeftanović kada je ona objašnjavala koliki je ukupan broj takmičara. E pa, dragi moji, videli ste. Ono što je također jako bitno jeste da je do sada ušlo 12 takmičara. Dakle, ušla je prva polovina, ali ne, neću da vam kažem koliko njih će ukupno biti. Dobro, i ti što su ušli, nešto nisu baš zablistali. Saznali smo da Vanessa, koju je i Bog zaboravio, ne voli lažne ljude. Ćemo ima impulsivno iskustvo iz kafane. Lana ceni samo istiniti ljudi. A Mika Kostić je bila tužna jer je u srcu proslavljala rođendan pokojne bake koji je umrla kada je ona imala 4 godine. Ipak ubedljivo je bila najbolja Jelena Kostov kada je prosto, pa recimo, bila iskrena. Citiram. Nije poželjno da žena zna o osovini ventila u motoru auta. Njenu je da dođe na pumpu i da je neko prosto napumpa. Ok, vreme je da čujemo i vesti retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Milica Todorović divljala u gej klubu. Kalina Kovačević priznala trudnoću. Nakon bolnog raskida, Anabela saznala. Mladen je prevario sa njenim frizerom. Voditeljka TV slagalice Danijela Pantić na vreme je pobegla iz Tunisa. Često uhvati sebe kako razmišlja, šta bi bilo da nije. Ma koga ovo bre zanima? Za kraj, obratite pažnju na hladno vreme koje nam dolazi. Očekuje nas opet sneg, a ako ne znate tačno šta i kako, pratite vremensku prognozu. Mi vam preporučujemo prognozu televizije Pink, na kojoj ste u nedelju bili u prilici da čujete voditeljku koja se malo izgubila sa stepenima, dugoročnom prognozom i sponzorom koga je morala ispoštovati. Zato je i najava zvučala ovako. Sledi vremenska prognoza za zglobove. Pa dobro, naravno, i za sve vas. U skladu sa time, bila je ovo retrospektiva za mozak. A do sledeće srede pozdravljaju vas Marcello i Enes i čekaju na Facebook stranici Retrospektiva antidepresiva.